futboleri Novog Pazara dočekuju ekipu Radničkog 1923 iz Kragujevca u utakmici četvrtog kola play-outa. Oba tima imaju po 32 boda i zauzimaju 13. i 14. mesto u elitnom takmičenju, pa se nalaze u zoni baraža za opstanak u Superligi Srbije. Trener Plavih Tomislav Sivić kaže da se on i njegovi izabranici stalno susreću sa raznim poteškoćama, ali da ćute, rade i bave se sobom. Želi da tako ostane i pred meč sa Kragujevčanima, da fokus bude na igri i da se svi skoncentrišu na zadatke. Smatra da je Novi Pazar stasao kao ekipa i da prezentuje ozbiljan fudbal koji je doneo rezultat. Moram opet da naglasim da stvarno sam ponosan na ove momke koji su sve jednu utakmicu uradili i više od onoga nego što smo očekivali. Daju se maksimalno i to je jedno zadovoljstvo trenera koji vodi takvu ekipu. Mnoge stvari smo podigli na jedan nivo, tako da sam sa te strane maksimalno zadovoljan i uopšte nisam opterećen sutrašnjom utakmicom, jer jednostavno znam da smo u ovom trenutku bolja ekipa i to treba sutra uz veličanstvenu pomoć naših navijača, za koju sam siguran da će biti, da poentiramo na terenu, da osvojimo tri boda i da napravimo još jedan korak ka opstanku. Sivić ceni i poštuje kolegu Nenada Lalatovića. Smatra da je vredan i pošten momak, da se ne plaše izazova jer je posle Crvene zvezde otišao u Čačanski borac, a sada predvodi Radnički 1923. To je nešto što ja zaista poštujem. On ima svoj stil takav kakav je, drugačiji od ostalih. On je ovako jedna specifična figura, ali verujte mi da je jedan pošten momak i da ja s tim nemam nikakav problem. Možda bi mogao sada mu kroz šalu da kažem da moramo sutra da ga pobedimo. Kako bi on mogao da dođe u Novi Pazar, što je na zadnjoj konferenciji poželeo da radi nekad u Novom Pazaru, pa ipak mislim da nije drugoligaški trener, da treba da radi u prvoj ligi, a da bi radio u prvoj ligi mi moramo sutra da ga pobedimo, tako da Lale, nemoj da se ljutiš. Novi Pazar će zbog žutih kartona biti bez defanzivaca Milana Joksimovića i Vahida Zimonjića, kao i krilnog igrača Stefana Dimića, dok su neizvesni nastupi povređenih golmana Luke Kukića i ofanzivnog Bojana Čečarića. Sigurno je da se mnogo očekuje od sve produktivnijeg Ibrahima Mustafe. Honestly, everyone is going to be a big day for us tomorrow. Iskreno, sutra je za nas veliki dan. Znamo da neće biti lako, ali uradit ćemo sve što je u našoj mogućnosti da dobijemo. Pogledat ćemo prethodni meč kako bismo na treningu videli šta treba da radimo. Svi smo spremni za utakmicu i sutrašnju pobedu. Ja mislim da smo najbolja ekipa u play-outu i u svaki duel ulazimo kao favoriti za pobedu. Hteo bih da pozovem sve navijače Novog Pazara. Trebaju nam sutra. Potrebna nam je njihova podrška, a mi smo im spremili nešto posebno što ne bi trebalo da propuste. Novi Pazar i Radnički 1923 igraju u subotu od 16 časova na Džajskoj areni, a ulaz na tribine je besplatan.